U koliko je to sati bilo? Ja mislim da je bilo ujutro oko 6:30, jel? 6:30. Da, čak kako smo se probudili, ja ne znam, jel? Samo znam da je moja kćerka skočila, kaže mama, ustaj, kuća ode. Ja sam ustala, čula sam huk. Mislili smo da je voda. A onda sam se sjetila da mi dijete gore spava na spratu. Trčali smo njega gore da ga budimo. Onda je Nina u momentu izašla na balkon, gornji balkon, i ona je vikala u pomoć, neka nam neko pomogne. Ali u stvari nije imao ko pomoć. I onda dijete je ustajalo i Emina je vikala, Ado, imaš li telefon? Dijete ne može se snaći. Imam, daj zovi čika Kiku da nam pomogne. Ono, znaš, jer nam je on tu bio ko... Najbliži. I odavno Kiko rekao da je on tamo. Od naše kuće malo dalje, ne može da priđe, zemlja ide. I onda kad je drugi udar bio, mi smo skakali, silazili iz stepence dole. I taj drugi udar kad je bio, nas je oborio na stepence, mene i dijete, ja ne znam. Dijete je ležalo, nisam mogla da ustanem ja da je podignem. Zvala sam Adu. Da li Ado, mislim, puno se ne sjećam. Onda sam ja, kad sam se pridigla, trčala sam u dnevni boravak, da bježimo stepenica, popuće stepenice, betonske pobiće nas. Ja sam tamo trčala, vidim da se tamo krši, da je zemlja kroz spavaću sobu prodrla i da već krši kuhinju tamo. I više vidim da nemamo kud. Ado viče, Strina, penjte se gore. Mi smo se ponovo gore penjali. Mi smo ponovo gore išli i sad ja ne znam šta je bilo i kako. Kaže on meni, Strina, mi moramo skakati. Sine, kako ćemo skakati? Idemo, kaže, odavde, a zemlja je već do balkona drugog gore došla. On je uzeo moju Eminu. Oni su skočili, a tamo kod one druge kuće, od moje kuće, čeka Kiko i komšija Isme. Oni su tamo čekali i sad kaže meni, Strina, skači i ti. Ja kažem, a mene strah visine. I ja sam skočila. I ono sam se malo na ruke, ono koji normalno s visine kad skočiš, pridigla sam se i krenula sam tam preko onog blata. Samo su mi vikali, Bahro, pazi, žice, struja je pala. I ja sam preko tih žica prešla tamo, oni su nas prihvatili, Kiko nas odveo svoje kući. Dali su nam nešto da se obučemo, išli smo dole, hitna je došla, policija je došla, sve je došlo. Mene su snimili, nisam imala lomova, dijete su mi zadržali u bolnici. Eto, to je vaša kćerka? Moja kćerka, jeste. Ona sad izlazi, jel? Evo, ona sad izlazi iz bolnice i eto, to je to. I ja sam sa Gradine, kad su vidjeli da imam lomova, mene su normalno pustili kući. A gdje ste sad? Ja sam sad kod moje majke. Trenutno sam sad kod nje jer ja nemam put. Ja, ovo vam je, tako reći, drugi početak u životu. Treći početak u životu. Nakon Vlasenice, nakon izgubljenog svega, ponovo u Tuzli. Ponovo u Tuzli, pa sam opet nešto, pa ponovo izgubila, sad ponovo opet, ali... Znate li da su mnogi zaista Vlaseničani, svi telefoni, znači na sve strane zvone i pitaju kako mogu pomoći, zato sam, evo, potrudio se da vas nađem i da snimim ovo sve, da ne bi bilo nikakvih, dakle, otvorili ste račun, na taj račun direktno sredstva se mogu uplaćivati za pomoć u obnovi, odnosno novoj izgradnji bilo kakvog objekta gdje ćete vi biti smješteni. Pa eto. Hvala svakome, kogod. Ja kažem stvarno, ja ovo ne mogu nikako ni zaboraviti, ni tom našem narodu, ni ne znam. To zovu i dan i noć zovu, pitaju šta treba, na koje brojeve, kako da šalju. Svakome hvala, ne znam. Znaš kad nemaš više riječi hvale da nekome kažeš za nešto. Eto, to jedino mogu reći. Boga mi. Nisam se nadala da će to toliko se svijeti. Puno nas je nastradalo. Nisam ja sama, nisam ja jedinka. Treba svakome pomoć. Ali eto, hvala narodu. Što kaže ona Marka i ta Marka je, Marka po Marka, kako se kaže, palača, jel? Jest. Mislim, to je,
i hvala svakome. Hvala i vama i Hvala živi nam tebi, je Lutko zdrav moja, i hvala tebi, Lutko moja mila. I hvala i Kiki kad nas je prihvatio tamo u svojoj kući, dao nam je da se obučemo. Eto, pomogao je koliko je u njegovoj moći bilo. Nema hvala šta. još jednom. Hvala tebi.